Zdravo, veliki pozdrav. Tužan povod da napravim ovaj klip. Represija se u Srbiji pojačava. Pretres stana doktorke Jovane Stojković. I kad su odvodili Jevreje, nisam se bunio. Nisam Jevrej. Kad su hapsuli komuniste, nisam se bunio. Nisam bio komunista. I tako dalje, i tako dalje. Ne dozvolimo da počnu da hapse nas. Pobunimo se na vreme. Znate šta, ja ću sad ovo sve uživo, svi došli u 6 sati ujutru naš stan da nas pretresate. Pa neka vas gleda cela Srbija. Neka gleda vašu sramotu. Srbe pokret, tako rekli ste. Dakle ste? Ušli ste u moj privatni posed. Na nas... Koju naredbu? Zašto? Za izazivanje straha i panike Jovana Stojković. Preresate naš stan u 6:30 ujutru. Kako vas nije sramota? Ajde, kako vas nije sramota?